Moje ime je Vladimir Miletić. Ekonomista sam I poslovni mentor. Većina vas upoznala me kroz priču na blogu Dnevnik jednog direktora, gde čitaocima pružam motivaciju za uspeh. Međutim, shvatio sam da za uspeh nije dovoljno samo želja, odnosno motivacija. Da je samo to u pitanju. Svi bismo bili uspešni. Zaključio sam da su za uspeh, pored snažne želje, potrebne još tri stvari. Specifična znanja, hrabrost da se otisnemo u nepoznato, volja za učenjem novih stvari. Godinama sam uz te tri stvari pomagao raznim kompanijama da osvoje svoje vrhove. Uz te tri stvari krenuo sam osvajanje svojih vrhova. Sada želim, koristeći stečena poslovna iskustva, da pomognem I drugima da osvoje svoje vrhove. Zato sam kreirao ekonomiju uspeha. Ekonomijom uspeha pomažem ljudima da bolje unovče svoja znanja ako rade za drugoga. Ili da od svojih veština I talenata kreiraju sobstveni biznis. Jednostavno rečeno, želim da ih naučim kako da postanu ekonomski uspešniji. Duboko verujem da svako od nas posjeduje jedinstvenost sa kojom može da se uspešno razmenjuje na tržištu. Talent I znanja koje imamo naša su najvrednija imovina. Mnogi ne znaju kako da tu vrednu imovinu iskoriste. Zato želim da onima koji ne znaju gde im se talenti nalaze, pomognem da ih pronađu. Onima koji su ih već pronašli, pomoći ću da ih unovče. Na putu do vašeg vrha ja ću vas motivisati, učiti ekonomiji I biznisu, ohrabrivati da pokušate. Kada je neko iskusniji pored vas, put do poslovnog vrha mnogo je lakši. Dobrodošli na ekonomiju uspeha.